I pozdrav ljudi, dobrodošli u novu epizodu. Danas ljudi moji, kao što vidite, tu sam sam, ali posle će doći moja djevojka na kojoj pravim jedan jako zanimljiv prank. O čemu se radi? Radi se o tome da ćemo snimati kao neki tako običan video. Običan video u kojem ja nađem neka pitanja na internetu i postavljam nama, to jest i meni i njoj. Kakva su ta pitanja? Ništa bitno, ono, čisto vezano za našu vezu. Ali ja ću odgovarati skroz nešto suprotno na neka pitanja, čisto da nju malo, kako da kažem, ajde da kažemo naljutim ili jednostavno, nemam pojma nešto na taj fazon, ali bit će jako zanimljivo, vjerujte mi, pogledajte video do kraja. Isto tako želio bi da najavim sada 28. i 29. četvrtog, subota i nedjelja, da dolazim na Balkan Tube Fest, tako da svi budite na Balkan Tube Festu, očekujte mene i naravno moju djevojku koju ću sada prankujem, i Šoneta, i Džibrosa, i Krska, i čitavu Mungosi ekipu. Tako da ljudi, vidimo se na BTF-u za par dana. Drugi dan BTF-a, očekujte nešto. Samo ću reći, očekujte ludilo. Vidimo se. I pozdrav ljudi, dobrodošli u novu epizodu. Danas će biti jedna jako zanimljiva epizoda, zato što moja djevojka i Marina. ja, tako je, snimamo jedan jako zanimljiv video. Nisi rekao, sa nama je moja djevojka Marina. Ne Pa važi se. nema veze, rekao sam moja djevojka i ja snimamo. To je isto. Nebitno, uglavnom, ne znam ni ono o čemu se radi. Radi se o tome da ću sad ja, mislim, našao sam neka pitanja na internetu i ta pitanja ću da nam postavljam i mi moramo da kažemo da ili ne. Pitanja se rade o našoj vezi, na primjer, šta ja znam. Uglavnom, hajde, otkrićemo tako neke stvari o nama i ajde da krenemo. Ok, ajde sad ću ja ta pitanja da postavljam. Znači, bitno je samo da kažem to pitanje, idemo 3, 2, 1, da ili ne. Aha. U isto vrijeme. Može. Ok, prvo pitanje. Da li volite svog dečka ili djevojku? 3, 2, 1, Da. Dobro, znači to smo riješili. Lažemo. Šta lažemo? Ja ne lažem. Ne lažem, nije Boga. Dobro, ajmo sljedeće pitanje. Da li ste ikada tražili izgovor da izbjegnete susret sa vašim dečkom ili djevojkom? 3, 2, 1. Ne. Da. Pa jesam, što? Šta je bilo? Kad? Pa šta ja znam, nekad kad jednostavno želim biti sam i... Treba mi malo vremena za sebe. Odjava. Šta odjava? Ajde. Ovdje ovo Bogam nisam znala. Nisi znala? Ja Pa Bogam nisam iskreno. nikad. Pa iskreno. Nikad nisi. Nikad. Jesam ti kad rekla negdje neću ići. Ili neće ti doći. Ne, pa ne, ja Ili neće nađem ti doći. izgovor da se ne bi vidjeli. Nešto ne mogu, moram samo... Molim te, može li sljedeće pitanje? Hajde. Sljedeće pitanje, je spremna. Da li bi volio provesti ostatak svog života sa vašim dečkom ili djevojkom? 3, 2, 1, da. Čudo nije rekao ne. Pa što bi rekao ne, Boga? Pa možda bi našao neki izgovor da mora nešto da radi. Hajde, šuti, molim te. Hajmo sljedeće pitanje, spremna. Hajde. Da li ste ikada flertovali sa ostalim momcima ili djevojkama dok ste bili sami? Kako misliš sami? Pa dok Aha, nije ti ja bilo smo mene zajedno. ili... Aha, dobro. 3, 2, 1, da. Ne. Pa nije to sad ništa... Da mikrofon stavim. Nije nikad ništa bilo, šta ja znam? Ne mogu da se sjetim situacije. Ne znam, na primjer na moru dok sam bio igrao sam odbojke s nekom curom u vodi, šta ja znam. Ja nisam, moj odgovor je ne i dalje stojim za svog odgovora. Hajde, ja iskreno. Molit ću. Pa ja sam iskrena. Dobro, hajde dalje. Da li nekada smatrate druge momke ili djevojke više privlačnijim od vašeg dečka ili djevojke? 3, 2, 1, Ne. da. Pa kao nikad niko nije privlačniji od mene. Pa da mi je neko privlačniji Ustani. od njeg... Nije mi neko privlačniji, Bože, pa ne bila s tobom da mi je neko privlačniji. Ali kako stane? Pa Mora ti lijepo. neko biti Moj privlačniji. odgovor je ne. Nekad neko. Meni je moj momak najljepši, najbolji, najzgodniji. Dobro, hajmo dalje. Da li bi volio da možeš promijeniti nešto na izgledu vašeg dečka ili djevojke?
3, 2, 1, da. Da. Ono što on hoće da promijeni. Jedino to. Aha. A dobro. Ok, ajmo dalje. Da li volite roditelja svog dečka ili djevojke? Pa kako? 3, 2, 1, Da. ne. Pa... Nisu mi nešto zanimljivo. Ajmo dalje. Moj odgovor je da. Možemo li dalje? Mhm. Da li ste ikada, dok ste u vezi sa vašim dečkom ili djevojkom, imali afere sa drugim momcima ili curama? 3, 2, 1, Ne. da. Pa ništa! Šta? Moj odgovor je ne. Prijeđi na drugo pitanje. Tvoj sam odgovor. Nema jako više. dobro čula. Nema više. Na, Dobro. Što je to za ovaj video? šta je smiješno? Ništa. Šta je bilo? Ništa. Šta je? Ništa. Nešto mi nisi kako treba. Prenkuješ me sigurno. Ne prankujem, otkud si to? Što bi te prankovao? Šta je bilo? Sve u redu. Mhm. Sve s pitanjima i to. S Ja. odgovorima. Sve. Ja sam istinu govorila. Pa i ja sam, jel se ljutiš na mene? Ne, samo me... Ne. Ništa, ne ljutim se. Ne ljutiš se. Iskreno. Ajmo, sljedeće pitanje. Da li se ljutite na vašeg dečka ili djevojku? 3, 2, 1, Ne. ne. Šta ti hoćeš od mene? Šta hoću? Hoćeš da... Jel hoćeš da govorim neistinu? Ja samo govorim istinu. Ne ljutim se. Snimam prank inače. Mogu snimati prije uvodio sam. Šta si rekao? Ne brisat! Ljubavi, snimam prank inače. Nisam mogu snimati prije uvodio sam s tobom cijeli dan. Tako da sam snaš. Nemoj se naljutiti. Znala sam. Jesam ni rekla da je prank. Kontam. Jedva čekam da se završi. Što? Da te nabijem. Pa nema veze, možeš me to i u videu pitati, šta? Ne želim. A nisi se svidjela odgovor, ja? Svidjeli su mi se odgovor. Moj momak laže, smišlja izgovore da ne ide negdje sa mnom. Ne voli moje roditelja, neki dan mi rekao nešto totalno drugo, pa ne moraš ih ni volit, niste ništa. Šta je sljedeće? Majke mi me nešto ovako srcem lupa. Jebote, nisi normalan. A dobro. Stani, poljubim. Mua. Ti neš da me poljubi. Presjeklo me 800 puta. Kontam svaki put kad god nije negdje mogu. Ali nije mi jasno, nikad mi nije rekao da nešto neće ili ne može, pa traži izgovore. A hvala ti. Stomak me zabolio. De, hajde, bit će se u redu. U ljudi. Uglavnom ljudi, to je to. Ja se nadam da vam se svidio ovaj prank. Ako jeste, ostavite dole like, share, Meni se nije subscribe. svidlo, ja sam... Ne znam. I pišite da li želite još prankova. Uglavnom, A ja to je ću njeg to. prankat, neće od mene više. Vidjet ćemo. Uglavnom, ljudi, mi se Nećemo vidimo u vidjet. sljedećoj epizodi, a do tada lijep pozdrav. I posjetite naše Instagram profile, dole su u opisu videa. Ćao!